Reći da vam stavi kurac i mudu usta. Kako sam bežao! A kako sam bežao! Kako sam bežao! Dokazao da sam u pravu sve. Samo se oporavi. Jeste okej ruke? Eto da su mi okej. Isprosi pa mi. Opa. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Zaprati Marka Džeka, zamolim te. Hoću. Ajde. Kaže, jel bi Pečurka ubio Džeka da ga Filipovića nije odveo kod novog trenera. Znači, to je poenta priče. Ja mislim da nisi bio kod u boks klubu Bali da ne bi imao šansu. Ne, toliko su pokvareni. Pusti ceo klip do kraja, daj da odgledamo. Ajde. Nikako da odgledamo. Ajde, ja sam Marko Nema više puno. komentara. Dobro, pusti mi bre! Neću da ti razbijem, majke mi nešto. Pusti, aj razbi pa ćeš da platiš 10 puta više bre. Ne ovdje udariš. Znači, pusti... Spremi lovu bre. Spremi lovu bre. 20 selima ti neće pomoći. Pišno sam ugači. Pusti klip. Pusti klip, Sve vidi čovjek. neće ti pomoći 20 selima. Ajde. Su pični, sam kroz ovo drugi niko više. Udaram do taj svoj bančer, bacam Pečurko po ringu ću te razbacam. Evo, bežu se. Znaš i sam, žao mi te si niko brat. Sad ćeš da vidiš koliko sam ja. U ovoj borbi padaš na mač. Ne, ubio me, brate. Pusti dalje. Ja bio moda, Pusti dalje. Kako sam bežao! A kako sam bežao! Kako sam bežao! A samo pitanje jedno, a što ovdje nije ubačeno tvoje bežanje iz kakve Ne, ubaci, ajde. Zato što ste vi spamovali. Ja sam u te. Šta sam radio pre povrede? Pogledaj kako sam izudarao, 100 Da si puta. mi zudarao gde si izbegao. A jeste kurac, a? Ma da tu pio si meč, bre, pio si bolje, evo ovdje se pokazuje. Pa vidiš, sve si mi napadao. Ali ovdje nijedan udarac nije prošao, sve go rame udarac. Jeste sigurno. Ma jeste sigurno. Če da gledamo slow motion. Ali što si onda morao da daješ pare da ljudi prave highlights za tebe? Nije bio nijedan bez para. Zato što svi spamujete samo drugu rundu. Zato što su svi realni, bato. Šta su realni? Ti si na osnovu druge runde dobio meč, a prvu, treću, četvrtu rundi su bio bolji. Nemo da seriš. Pa seri do sutra. Pa znaš koliko mi puca kurac za tvoje mišljenje? Puca i meri kurac. Pa to je to. Ali je to njegovo mišljenje. To je Ma većina da, većine. više većine, svi se kladili na mene. To je mišljenje Ma većine, beži brate. tamo. Baš zato hoću revanš. Što pre? Ja misliš da treba da bude revanš? Pa ne da treba, nego s čim se bude oporavio, ima da ga userem, vidit će. Majke mi, da Bog da mi svi pomiru u kući, vidit će. Ej! Ne tako bre, Debilko, predstavlja da se kuneš za takve gluposti. priđi malo, stolić ćeš daleko. Ja sam lepo rekao da mogu da Znači, igram. predstavlja pri takve gluposti da si ti nešto kuneš kako ćeš ti mene nešto ovo ono. Pa ne, ako hoću ti mene revanš. možda popušiš kurac, Ma ako dobro, hoćeš će premium, hoćeš običan. Ma, Znaš, ajde, će vidjeti, da te ja stavim gde ti je mesto. Ti si bre umislio neku mafiju, koji si bre ti Ma kurac? ne, ti mene provociraš, bre. Ma boli me kurac ako te ja provociram tebe A lično. boli me kurac i meni isto. Razumeš, Ja sam rekao zabole me revanš kad kurac. bude. Pa revanš kad Kakva bude. si ti mafija, druže? Kakva si ti Dobre, ja sam mafija? mafija. Ti bre od M nemaš od Ma mafije, dobro, druže. sigurno, ma baš mi to sam rekao, ma Seli mafija. Ništa protiv Selim, stvarno sam ga zgotivio, top momak. Ti se kurčiš javno, javno, ti ne znaš šta pričaš, be, sine. Ti vređaš slobodno, ja Ne, ne vređam te, ja ti pričam. Ja kažem revanš mora da se Ljubite, desi brat, što pre. ljubite, brat, A dozovi šta će se da se desi? A pameti. šta će da se desi u Imaš revanšu? 30 i nešto Ako bude godina, bio revanš sine. i budeš Revanš, isto- a šta ako će- bude bio revanš, ja ću se spremim tad. Dobro, ja Ali a šta će te- bude ako izgubiš ubedljivo? Aj kaži. Ja da izgubim ubedljivo Da. od tebe. Da, šta ćeš onda da radiš? Idem odmah s mosta skačem. Dogovoreno. Pa, S šta će mosta reći? skačem. Baš, može. Zapamtili Od te, ste. Zapamtili ste. sine, da ti Ajde, kažem, može. ja imam 37 godina. Pa šta? Ja se spremao 15 treninga. Pa šta? Ja, vidi, neću sad da neko shvati da, da sad misli pričam. da ja sad opravdavam Ma da, sebe ili ma, nešto, molim ovo ono. Molim Ja sam se za tebe spremao ko da izlazim da pevam, Ma ne da da, se bijem. Ma dobro. Znači imam 15 treninga. Ja hoću revanš. Ja sam, brate, bio prehlađen zadnjih 9 dana pre boks meča. Ja sam 2 infuzije primio. Ja sam pokazao mu da i izašao sam u ring sa tobom. Ja nisam teo da Ništa, kad se kažem meč. budeš oporavio, Ja kad se budem oporavio, nema spremanja, ako idemo se... odmah. To su muda. To su muda.
A ne, sine. To su muda. A spremi se koliko Sine, odeš. oporavak od Ajde, onoga slobodno. što se mi udario ko pička je 4 do 6 nedelja. A to što si ti mene... Ja sam još nepokretan negiraš. 4 do 6 nedelja. Ja A ne što mogu me nigde prozivaš da i nećeš? odem. Vi ste predstavljali mene kao debila i Digimona i Retana. Pa ti si Digimon stvarno. Dobro, neka sam. Nema šta da Neka te... sam, jel ti Ja te krivo? ne predstavljam, to te ceo svet Neka tako me gleda, predstavlja, razumeš? eto neka me predstavlja. Ceo svet Eto te neka gleda me kod predstavlja. degenerika. Neka me predstavlja. Ja sam mislio, ti si dečko ispravan, Ma, ti dobar, i da ti samo teraš gas, u stvari ti si stvarno degenerik, Ma, razumeš? dobro, degenerik, I to je tako, i to ne može vidimo svako ti kaže. Ma, slobodno. Ti možeš se ljutiš, Ma, ali znaš to kako je puca kurac, istina. šta će da kažeš? I ti se neće smiriš, baš me briga, bre. ti se neće smiriš dok ti neko zube ne izbije. Ajde, a vidjet ćemo Otpratio da te će- na Instagramu, samo ti kažem, sad te upravo... Au, brate, pa sad sam u kuću. Nikad više nećemo biti Ostalo dobro. bi samo Evo 100.000. životinja, au. nikad. Neću reći da mu kažem, znači smirio sam se. ja sam ti- Ali zato što si mi izdevirao, moram ovdje da se iskali. Ne skali se, brate. Eto, samo si dokazao da sam u pravu sve. Vidiš kako bi se bio. Ovako bi se bio, vidiš. Ovako bi se bio. Evo, nula. Ne znam da bi to uništio. Bravo, Ne znam da bi to uništio. bravo. Dobro je, smiri se. Jer sam i dalje pička. Smiri se, pa jesi, Dobro će da vidiš. jesi. Ja ti kažem da jesi. Će da vidiš pičku. Samo se oporavi. Jeste okej ruke? Eto gde su mi okej. Isprosi pa mi bre. Evo sad ti moraš da platiš novu tastaturu. Ova tastatura je 250 evra. Pa ne mogu više da trpim ovo. Ali uprosi Da mi... me predstavljaš kao degenerika i debila i nisam ti da vidio. likuješ tome. Halo bre, pa sjebao si mi tastaturu bre, majmune. Samo moraš da mi platiš tastaturu, čoveč. Boli me kurac. A 250 evra? Ko plaća, ti ili Selim, brate? Vidi, prosu mi, brate. Vidi, jadna moja tastatura. Samo pristani na ovaj. Šta je moja tastatura? Sam si ti opusti. Šta je moja Samo tastatura pristan, vama pričaj da skrivila, bre, ljudi? Čekaj, sad čekaj, ću moram da Sad saniram. čekaj ću revenge. Revenge. Nema problema, Moram da sanjam Sad tastaturu čekaj ću iz revenge, a Kosova. vidjet ćeš. nema problema. Ono nije bilo ni 50%. će Alo, više sa 100% budite dobri nas. dok ja nisam tu. Budite dobri dok ja nisam tu, ja moram da saniram tastaturu jer si ti mazga. Vidi, upravo posti mi tastaturu. 250 evra. Šta da radim sad ja? Boli me kurac. Šta da radim tastaturu Evo 250 ti evra? 30 evra. 30, još 220 mi dođeš. Ne, još 120, 100 ti je... Ma jebe ga, usta ga jebe. Jebi. Menjamo list. Više ne pričam s tobom. To me boli kurac. I mene boli kurac za tebe. Znaš koliko mi vrište ja? Važi. Ja ti samo kažem ono što treba da ti kaže pravi prijatelj. Ne A treba ti mi. možeš, brate, da se ljutiš, znaš koliko mi vrište ja? Znaš kako me boli kurac. Znaš koliko mi vrište ja? I mene boli kurac, šta ću ti da kažeš. Ali sam ja samo sam ti pokazao samo šta rekao, ja sam ti, brate, rekao činjenice. Činjenice sam ti Činjenice rekao. Činjenice za koje me sam boli ti rekao. kurac. Pa da te ne boli kurac, ne bi se izvrištao. Ne, nego sam ti pokazao šta te čeka u revanšu. Kruška ne vraća udarce, brate. Dobro će da vidimo, ja sam ti rekao, samo se oporavi i kaži, ćeš sparing, ćeš boks meč, šta god. Naravno, brate, naravno. Da ti pokažem u te. Ali kad ja budem bio spreman... Neću, a šta ako nikad ne budeš spreman? Bijeću, ne brini. A šta ako ne budeš? Pa i kad se budeš spremio, opet ću da ti... A što ne dođeš i nespreman? Ne brini. Da pokažeš šta muda? Polako, već sam ja jednom pokazao muda, a sad ću ti pokažem što su batine. Važi. Ne, to je razlika. hoću čim se oporavi rebro da razlika. vidimo ta muda. A možda se spremaš do sutra, spremat ću se ja i tek tad ću da tu serem. Samo si ti spreman. Važi. A šta će da reši ako stvarno tu serem? Onda brišeš sve društvene mreže. Dogovoreno. Potpisujemo ugovor i brišeš društvene Ja ti kažem, ja mreže. skačem s mosta ako me... Ne, potpisujemo Ali da ugovor se kod ja Bakinog spremim. advokata da brišeš društvene Šta mreže. imaš ti sa Bakirom? Pa da, pa nema ništa. Ba nije, samo ti spremi revanš i to je to. Mislim da je bilo I mi više ne pametno što pričamo. sam oprao tastaturu vodom. Da si lono. Misliš da je to GG? Ne, ja više ne Pa, pričam GG, se pričam. brate. Posle ovoga, brate. Trebao si samo da je otreseš, jebote, ludak. Će mene on tu da vređa. To samo izvadiš poslije dugmići i prebrišeš i to je to. Misliš da je Što GG? prvi- brate? Nije, dobro je, što? Ljudi, sad ću da kažem, Voda, nek se on ubaci, boli me kurac. Voda. Ja sam Jack. veze ima? Pokazao sam da ga nisam uvredio Ovo je nijednog. ovo je Predstavlja mehanička sebe, ja sam tastatura. 3 put jači od Ja njega. te nisam uvredio, ja Znači, sam ti on rekao priča činjenice. bajke, meni priča njegove činjenice Ja i sam sad ti mene samo vređa rekao direktno, činjenice. a činjenica je da ja ne bi snimao čestitke da sam degenerik, činjenica je da ja imam prave prijatelje i fanove na sve strane. Neka je diskutabilno. Dobro, ti imaš. A čekaj, neka je Ja diskutabilno. bacam fore, brate, ti znaš da si ti moj brat. Da se vrati na priču. Znači, Pečur kada ima muda, kad se oporavi rebro, ušao bi u ring, jer sam ja pička. Tako je on rekao, Finale, nek se sprema do sutra. Ja ću još više biti spremniji, ali i sa ovim nivom bi ga usro. I više ja ne pričam s njim.
Zaklinjem se u moj život i u decu moje sestre, u sve, posle ovoga više ne pričam. Kako možeš se puneš u te stvari, brati? Pa nisam bre pička za ponižavanje bre! To se rekao. Bog da mi to nešto radi, sve bi pobrisao klipovi i ne stao bi. Nego se nasmeje i pokaže da se sprda, a ti me ponižavaš i vređaš. Ja sam čovjek od ponosa i principa bre! Nije, stani, ja moram da ovdje se umešam, nije on tebe vređa i Ma ponižava. nikad više bre! Ne, lupaš više. Neću da te vređam, ali neću da ti kažem! Ne, a stani. Ne, moraš da razumeš. Nije on tebe vređa i ponižava. Nikad! Dobro, stani. Zapamtit će mi za ovo! Samo nek stođu uri kad god hoćemo da mu ga uništim! Stani. Nije te vređao. Nema alkohol. Ne možeš da piješ, dobro je. Ne više da piješ, halo. Morat ću zovem Pinkija, brate. Ma zovi ko dođe, boli mi kurac. Šta je, moram kažem Pinkiju da dođe, brate. Nek dođe, zovi. Ja ću ga područiti. Ma da, hoće kurac. Zovi Pinkija, boli mi kurac. Znaj se, neće. Pa zovi ga, mešaj i drugi kao Imamo pička. pitanje za Marka Filipovića, jel mu žao što se zove Marko kada vidi tebe? Pa ne znam, nije mi. Ti nisi svestan koliko si usor kod mene. Ali, znaš, samo jedna stvar, ali on tebe niti A ja ću biti u jačem hajpu i sve, nikad više sin. Sve dok mi se javno ne izvini za malo. Pošto neće nikad to da uradi, nikad više sin. Nije na čao. Ne sam ga otpratio. A nije, a samo ću ti objasniti jednu stvar, nije on tebe ponižavao i vređao. Ma nikad više, bre, evo probaj ti kao da mu to ponoviš, evo i čekiraj, ima da, znači, sam ću da nastavi da gradim priču, sve će se otkazati. Nije on tebe vređao i ponižavao. Ja imam ponos i principe, bre, ne plaši se da poginem, dovedi mi te batinaše, ima da se pobim s njima, ima da poginem, ali neću da budem pička. Aj, mislim... Nek me ubio, ali da gledate pičku Marka Jacka nikad. Znači, nećeš bežati kad te batanaši budu jurili. Tebi ignorišem, ti se smej ko pička. Ovo što si mi rekao, usuro si za sva vremena kod mene. Šta si usro? Ko je A usro? Pečurka, ručak brate, u Beogradu vodi. neću reći da mu Ne, nisi ti usro je Pečurka. Znači nikad, nikakve saradnje, nema priče, nema ništa. Nikad bre, nikad. To je moje, to još ću zove moje. A meni hajp raste još više. Znaš šta praviš ovde igru, ono, da pogađam koja je moja. Ova nije sigurno, Ovo je moja. Ja sam mu pokazao da bi ga ubio, vidjeli ste svi kako bi ga usro. I kad se Dobro, oporavi, druže, kad ali god... nije to za meč, udario si krušku, brate. Ne, pa će da vidimo meč. Evo, nek dođe i spreman i nespreman, boli me kurac. A do tad ne pričam si. I ja neću njega da vređam. Ali on tebe nije uvredio, nije te... Alo! Nije! Ja sam bio samo u ozbiljnim vezama. Ja sam rekao iz OnlyFans ribe, ja mogu sve to zbog show i da naglasim da je show. Ja sam totalno iz drugačije priče, zaslužujem respekt. A ne da se ja predstavljam ovdje kao retard i debil, a ja se trudim da izgrmi ova priča. Jedino što ne dam na sebe. Ne dam na sebe i kraj. Ma respekt. Jer ja tebe tako vređam i ponižavam. Ja tebe vređam i ponižavam. Evo, da kažeš meni kao pičuka direktno u lice, otišao bih iz live-a, pucao bi mi kurac iza event i za sve. Samo da mi kažeš u lice da sam degenerik. Ali što misliš da bi to mene sad nešto potreslo, brate? Ne, ali kažem ti, ponos i principim. Ja tebi kažem šta ja mislim o tebi u lice, nemam problem, razumeš, ali fore što, brate, kaže i Pečurka tebi u lici, ti si iznerviraš, to nije ljudski od svoje strane. A nikad ti više. moraš da ceniš i tuđe mišljenje. A nikad više, evo kako cenim, unfollow i još jedan i padni i blok. Nemoj blok! Nećeš da vidiš moj content. Kako bre, ali Pečurka neće moći vidjeti tvoj content, brate, koji tebi kurac? Evo ga, blokiram. A koji tebi kurac, brate? Evo ti blokiran. Ali Pečurka hoće da vidi tvoj content, brate. Blok, čao. Blok. Čovjek ne prihvata kritiku i to je to. Ti ćeš da mene da kritikuješ. Pogledaj sebe, ti daš da ličiš prvo. Ja sam imao i najduže veze i dobar sam čovjek i pomažem svima i bio sam iskren. Ti jedno pričaš preko poruka, sad pričaš da si bolji od mene, da sam pička ostalo, jer sam ja tebi rekao da si pička. Ne, zamerio si mi se za ceo život. Ne planiram ja da ga banujem, da mu se sveti, da mu mafijam. Samo sam ga otpisao, ne postoji za mene. I kad bude bio boks meč, usreću ga, ne zvao se ja Milovanović Marko. U boks meču sam išao opušteno, taktički pametno, samo za drugu rundu me je uplašio, jer sam tad refleksno reagovao, jer nisam imao iskustva, jurno je na mene, poneo me trenutak, bilo jače od mene, treća, četvrta, kad se vidio da su mušice od udaraca, usro bi ga, pošto se sumnju u svetu, ja sam pička, revanš i tad ulazim sa 120%, pametno, vidjet ćeš šta će se. Kako bre tastaturu pereš vodom? A nego čime da je perem? Sa 120% snage ću da uletim. Znači, ali spreman, puno kondicije i kad ga budem usro, neću ni da mu se pozdravim s njim, neću ništa. Da će on je mrtav za mene ceo život. Neki glupe tebi ide na cigaru, brate. A šta je mene glupe te, stani, zapuči si ovde, bacio si rovce, sedi tu bre, Ja sam jebote. rekao šta sam imao, sad ovo pričao, brate.
Ne znam, Marko, ja mislim da nisi u pravu, zato što, brate, ti kaže da on vređa i ponižava, ne vređa ti i ne ponižava te, nego samo... Ne, ja njega nisam izvređao. Ali samo ti je rekao njegovo mišljenje o tebi. Čekaj, ti misliš da sam ja isto degenerik, jel tako? Ne mislim, ali ti kažem, brate, on je rekao njegovo mišljenje o tebi. Šta ti misliš o meni? Aj, budi iskren, ajmo igre iskren. Ja mislim da ti sve najbolje, brate. Aj, budi iskren. Ali kad se ponašaš tako nedokazano, ja se zapitam da li može takva osoba da bude meni brat. Razumeš? Moraš da se kontrolišeš, baš si ne mogu da se kontrolišem kad bi isponižavao. Moraš, a nije ti isponižavao. Rekao da sam degenerik pred 36.000 ljudi. I ti njemu kažeš, dobro, ne slažem se s tobom. Ma beži me tamo. A slušaj ti mene, kažeš mu ne slažem se s tobom, smatram da se ponašaš kao dete tim uvredama i pitali su te što samo sipaš, a ne piješ. Inače, prozivaju te ljudi da glumiš kao da piješ džeka, u stvari... Ja pustiram boline kurac. Ću da pijem, ne moram ni da popim se, ću da pijem koliko mi se pije. Pa, mislim, slažem se, nego ono, izgleda malo smešno, ono, ja... Neki je smešno. Evo da mi pomogneš. To je Mare to. Mare, ti si gotov. Ti si gotov. Če, ja moram sad da sastavim tastaturu koju si mi ti razjebao od 250 evra, tako da spremi lovu. Vidiš, ja ne ništa protiv tebe, a ti meni moraš da platiš ovu tastaturu ako si je pokvario, da znaš? No da. Šta ma da? Pa sad si dođeš kod nekog u gosti i razbiješ mu vitrinu. Pa moraš da platiš tu vitrinu, zar ne? Šta? Ja bi ja došao kod tebe kući i, brate, razbio ti komodu neku. Ne bi, buraz, ispoštovao bi. Ti si meni razvalio, buraz, tastaturu, kao da smo neprijatelji. Jesmo ti ja neprijatelji? Ljudi, sad je došlo mojih 5 minuta da ih poserem. Kako 5 minuta pričaš celo večer? Znači, ja sam ušao u pušteno, mene trener učio da taktički idem. U drugoj rundi me nije ni uzudarao, ja sam bežao sam, jer me iznenadio. Nisam osetio, nisam znao kako ću da primim taj udarac. A mene zanima kako... Kad sam ja osetio mušice, ja sam ga bio posle i pokazuju nepoštovanje, jer ja njega ne poštujem. Ja sam rekao da je to zbog hajpa, u druga stvar pričam i činjenice. Da sa toga, što sam rekao da mogu da ga bijem svuda, da on meni kaže da sam degenerik i pička, pa blok bre za ceo život bre. Ti ćeš meni da prozivaš bliš sa kurvama i kockaš se. Ja ću da promovišem kocku na pravi način, pametan način. Ja kad snimam sa OnlyFans ribama, ja neću da se blamiram, ja ću lepo da snimam svima, kao sa Tamorom Bonić, premium content ću da snimam. A oni šta će da radi za OnlyFans, to je njihova stvar. Bravo. I mene će Džeka da proziva i ponižava. Žeton ti treba, malo si zapeo. Ti si njega iznervirao jer nisi ispod čovek prema. Ma on je čovek tako što priča da je prehlađen, ja sam pička, ja sam slab, sve sebe hvalio. I još je rekao, nijednom ga nisam pogodio. Znači, slow motion će da gledamo, svi su udarci bili u glavu. Jedino što nisam zapinio jer sam ga bukvalno gnjavio i čekao sam bukvalno da se izmuči i da ga userem tad sa 100% snage. Nije, ali što si ti posle meča ušao kod njega u sobu i umjesto mu kažeš bravo, dobar meč je bio, povredio si se, jebi ga, imat ćemo sledeći meč, normalnu borbu da vidimo ko je jači, ti si ušao u sobu gde je njemu sjebana noga i rekao ubio sam te od batina. Ne, to pre toga je... Neetički, a to je bilo neetički. Pre toga, znači, iskakanje iz ringa, zato što je pričao, uopšte nije rekao, Mare, bio si bolje mene. Ne, nego, da je ovo... Ne, on nije rekao ništa za tebe. Ne, nije bilo etički. Rekao je da, stalno je tražio izgovore, ni podaštavao je moje kvalitete. Kad? Ne, nisi u pravu. Nisi u pravu. I cijela pojenta je da ti ne znaš da kažeš nisam u pravu. Ja sam likovao do povrede, ja sam rekao da mi je krivo što se povredio. Ne, posle povrede si likovao. 5 sekundi, krivo mi je, ali prvu, treću i četvrtu sam te usrao. Pa tačno, jer je pre toga počeo on da priča... Ali što ne možeš da izdržiš, brate? Što nisi došao i rekao, baš mi je žao i ispo, brate, fair play, gospodin. Rekao sam u ringu, ali posle toga pričali su oni sve najbolje da sam ja, nisu se dovoljno spremali za njega, on je bio na infuziji sve, pa neka kaže da je došao sa štakama još i da nije pipno fokusa, boli me kurac. A reci mi, kako se osjećaš povodom toga što imaš više pregleda nego Vasa Bakočević? Imaš više pregleda nego Vasa Bakočević? Pa dobro, Vaso je moj brat. Nek priča ko šta hoće, vi možete da pričate za Vasu da je on ovakav i onakav. Dečko ima dobru dušu, showman je i on nikog ne ponižava. Nije čak ni Mihajla Madića. Za razliku od tebe. Pa ni ja ne ponižava nikog. Ponižavao si Pečurku jer se povredio. Ne, kako možda sereš, ja sam rekao da sam bio bolji od njega pre povrede. Ne, posle povrede. Pre povrede sam bio bolji od njega. Ja nisam likovao što se povredio, meni je još bilo i žao. Ja sam i plakao bio zato što sam hteo da ga dokrajčim. Ali vidiš, htio si ga dokrećeš, nije ti bilo žao što se dečko povredio, sjebao nogu, ti mu pričaš da si ga razbio od batina. Kako ti nije glupo to?
Ne, mi smo u ringu otišli da se mazimo, grlimo, volimo. Ja njega u ringu gledam kao brate. Mi smo trebali da kažemo, brate, čekaj, i on Ne u ringu, posle ringa, što ga nisi ispoštovao, Boraz? Što si ispo jadnik i rekao mu, ali sam... Ma ja sam i jadnik i bednik, on je heroj. Vi ste svi heroji koji pokazujete drugu rundu, ne pokazujete prvu, treću, četvrtu. Da nema druge runde, da se samo onako završilo, ti treba da se izviniš čoveku i da kažeš, razumeš? Šta da se izvini? Da mu kažeš, Ne da se izviniš, nego da mu kažeš, brate, žao mi je, svaka čast, brate, sledeći Što put... nisi rekao, bio je dobar meč, svaka čast, sledeći put ćemo da vidimo ko je bolji. Ja sam tebe usro, čovjek Blaze sa zavojem na nozi, ti mu prišao si ga usro od batira. Ružno, brate. I samo dođeš i kažeš... A to što sam mogao da... Moj brat to ne bi uradio. Ma baš me briga, bre, ne možete da izmanipulišete samo. Ne, ko te manipuliše? Pre toga je on pričao... To je tvoj problem. Ne, ja sam... Ti misliš da tebe svi jebu, a ti sam sebe jebe. Ma da, jeste, sigurno. Ali ti sam sebe jebeš. Vidim što jebem, evo, sad ćemo da uđemo na TikTok oko sebe jebe. Ali, brate, od tih 30 miliona pregleda, 28 miliona te prca, Buraz. Ma prca me kurcem. 28 miliona te prca, brate. brate. Ma da, ma prca me, znači evo, već je rastu follower. Jel ti, Bogdane... Nađi 2 komentara, ti si brat najveći. Bogdane, jel tebi ovo deluje kao prckanje? Jedna poruka, druga poruka, ovo ti je sve minimum 30 evra. Treća poruka, čekaj, ovo su clipping. Čekaj. Još jedna poruka. A šta je poenta toga? Poenta je da ja pravim pare, čao. I mene boli kurac što će na mene neko da mrzi ili ne, van kamera svi znaju da sam dobar ispravi. Znači ti nisi dobar lik, reklam. nego praviš pare, je li to? Ne, ja sam dobar lik van kamere i u kameri. Pečurka, je li on ispod dobar lik prema tebi? Ne, brate, zato sam i ovako reagovao. Eto. Znači ti si započeo ovo, on je tebe gotivio. Ma da, vidim što me gotivio i rekao da sam degenerik. Završio kod mene za sada. Jer si ga ponizio? Nisam ga ponizio. Nisam. Ponizio on je si. pre toga počeo da priča, nije se spremao pa juriše na mene kao da bukvalno da me mrzi. Naleći se na mene. Šta će u meču da radi? U ringu da se mazi. A vamo mi pričao, ja bole me leđeno. On je išao pod muklo da se ja zaletim na njega i da me iznenadi. A ti si išao, šta, misli, kako treba da ide na tebe? Druga stvar, pa ne, pričao mi bajke. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da si ti se borio na osnovu toga šta je tvoj protivnik govorio? Druga stvar, Znači, varao on je si. pričao, on stalno priča da je jači od mene, da samo mu je trebalo da se bolje spremi, da bi mu usuro da nisam trenirao. Kad sam bre, ja rekao sam Kako, ma boli me kurac, rekao si 100 puta. Ja rekao da sam jači od Ali on je samo rekao da si ti degenerik, šta si ti uspio? Ne, pre Ja toga sam rekao još, da si pa ti pre jači toga. od mene. Ne, rekao je da bi... Aj nađi. Pa, znam šta si ti meni rekao uživo. Ne, nađi. Kaže, da sam se bolje spremao, ja bi te usro. Ja sam bolje od tebe, ti si pičku u duši. To ti rekao. Ma, pusti. Pička u duši. Ma, pusti. Pokazao sam ko je pička. Da nemam samo kontrolu, ovdje bi bilo. A čekaj, samo pitanje, a kako ti možeš da kažeš njemu da je pička u duši, a on nijednu trku nije pobegao u ringu, a ti si 3 puta? No hate. Ma boli me kurac šta će ko da priča. Prva, treća i četvrta runda i revanš. To je to. Na svako tvoje pitanje ide Ali odgovor... jel ti misliš stvarno da si bio vrhunski borac u prvoj, trećoj ili Da, četvrtoj? za njega da. Čisti udarci, napadao sam, Koji bolje čisti udarci, druže, u ovom celom highlightu što sam vidio, nema jedan čisti Pa udarac. dobro, to svako može da priča što hoće. Ja mogu da kažem da je recimo devojka od bake praseta, prosječna riba, ona je vrhunska jedina. Ali to se nije desilo, ovo smo mi svi gledali. Svi. Pa svi su gledali i rekli su da sam bolji od njega. Ćao. Ali to ne znači si dobar. Ma boli me kurac, bre, šta će da pričaju, bre. Istina se vidi da sam ja bio bolji od njega, tačka. Ma mogu da priču do sutra. Ja hoću revanču to da potvrdim. Revanč, Delić. Ali moraš nešto da obećaš, Šta? da neš bežati ovaj put. Ma dobro. Pa vidim što sam bežao kasnije. Ne bi to kasnije ranije. Meč protiv Marka si bežao, sparing si A bežao. Filipović nije bežao u tom meču. Pa Pusti nije. ceo meč. Okretao se, ceo meč se okretao. Okretao, nije bežao. Ali okretao se, to još gore, ne mogu da ga udarim, ja ga udarim u potilj ako oni kažu da Ali ću nije izgubim ludi bežao. A meč. jel ti znaš koji je strah u pitanju kad se ti okreneš i potrčiš? Ma beži bre tamo. To je kao medveda da si vidio da ti Jeste, uri. sigurno. Pa ej, ne padaj na te provokacije, čaba. Mene iznerviralo to što on rekao da sam ja degenerik. Ali... I zbog toga neću da mu oprostim ni živ ni mrtav. Ali on je rekao Ja bre sa mišljenje. Čaletom se posađam pa mesec dana ne pričam. On nije svestan koliko je... A čekaj, a Peči, jesi ti sad sa Levida Lokom ili si bio sa više riba nego Marko i Marko zajedno? Neka je, to me boli kurac. Ja jedna, ali vredna. Nisam sa Lavidom. Što? Grovati, izašao mi neki vaš edit, baš lep. Nije, nismo zajedno, nismo bili zajedno, ne kažem da nećemo, ali
Da sam bio sa više riba nego njih dvojica zajedno, jesam sigurno. Pa i neka, ja i nikad nisam išao, ja sam gledao na kvalitet, prvo ja volim veze, ja ne volim te kombinacije, ja sam rekao, biznis je biznis, mi možemo da snimamo neki klip, OnlyFans mene zanima ja da snimam i mene, da kažem, takve devojke ne zanimaju u smislu da ja imam neki, da kažem, odnos. Ti sad vataš samo za takve devojke, pa... Ja volim da imam ozbiljnu vezu, normalnu vezu i to je to. Veze, brate, evo baka zna da sam ja imao duge veze. A čekaj, evo normalan komentar. Pozdrav za sve. Jack, brate, okej je sve. Ne mislim da ti misle loše ljudi tu, nego malo učuti. Pusti nekog da završi bez da prekidaš i vidjet ćeš da je okej. Ako se vidi da si bežao, ne kažem da jesi, reci jesam, brate, i čao. Ne, jednostavno, ne ovo za degeneri, kako mi se ne izvini. Ma pusti! Ali dobro. A čekaj, a što Bežao on sam, tebi, neću više. a što on Ne, tebi da se izvini za degenerika, ti si njemu nisi izvinio što si Prvo ga za udario degenerika. posle... Nek se izvini za degenerik. A ti moraš prvi da se izviniš. Ne, prvo on. Ti si njega prvi udario Degenerik posle je moral runde. uvreda. Prvi si ga udario, slomio si mu Degenerik je rebro. moral A slomio si mu rebro, bre. Ja nisam to namjerno. Malo bre, Izvini se. povelj sam zbog tebe već 10 dana. I još si mu se smeo što je polomio nogu. Tako je. Ti slaviš povelj. I ti umjesto se izviniš, sada ti izazivaš da te on Ne, zove... za Ja sam tebi lepo pričao. Ali on tebi Kažeš- rekao da si degenerik. Izvini za Kažeš da si čovjek, prvenstveno. Prvo se izvini za degenerik, ja ću Hoću za boli me sve. kurac. A on neću ni ja, eto. Hoću, boli I me mene kurac boli da kurac. se izvini. Pa i mene boli. Znači, može, ako si ti meni izviniš... Cijela ja ću poenta je tebi samo da si izviniti. nedokazan. Tako je, brate. Nedokazan To si. Dobro, sve- šta će... Ja sve to pokušavam, brate, da ti Nedokazan kažem, ali ti si, brate. Dobro, majmune, ajde. Šta? Neću sad. Izvini za taj udarac posle ringa i za sve što si loše uradio. Sad si ti izvini za degenerik. sad smo i kulturni. Ajde, kultura, izvini se. Dobro, izvini za za sve. generik, ajde, ali stvarno si me razočarao, eto. Dobro, Morao sam da ti kažem. će da resetujemo odnos ili ne? Šta da malo blokiraš? Sve god Da, blokira. ali ti meni moraš sad. Ne, Ne moraš. Niste te patio prerećeni. Pa moraš je sad, pa moraš. Onda nema ništa. A ne, brate. Pa moraš da me zapratiš. A, Bogdane, brate, na ribu. ako me zamoliš. Dobro, Ajde da čujem. ajde, zaprati Marka Jacka, zamolim te. Hoću. Ajde. Aaaa! Kako pomirenje! Aj, je čista šizofrenija, ljudi. Gasite internet. Gasite na Aaaa! Kakvo pomirenje na live-u, je li ovo moguće? Eto, Vidimo. eto, bro. Hoćeš odmah, a? Pa da, evo sad. Hoćemo li sad da proslavimo da udaramo krušku, jebot? Ja ne mogu, brate. Pošto moramo da vidimo ko udara jače, Delić ili Marko Jack, pošto je to sledeći meč. Pa ništa. Nisam pročitao. Pa samo pičite imena. Ne mora ništa čitati. Šta, nisam pročitao. Pa nije bitno šta piše. Šta, pički? Čekaj, da te zapratim, čekaj stari. Da. Ajde. Koja je ovo šizofrenija? Čekaj, Jay, ustaj, Mare. Ustaj da... A brate, nemam ovdje u request da si ti mene. Evo, follow. Ajde, ti meni sad. Pa ajde, vrati, šta? Zapratili ste se, braćo, a? Bogdan, pomiritelj, jebem ti. Ste mogu da verujem. A, brate, vidiš? Vidiš, brate. Srećan. Sad možemo i da se jebemo, Tevra, možeš da mi popušiš, može sve. Evo, Sad smo brate. dobri svi. Follow back. Bravo, Evo. bravo, bravo. Aj, sad da vidimo, idi, brate. Podrška udari malim krušku. kreatorima. Ko je mali kraj? Ajmo, daj se, Čurka, odaj se, Čurka. Odvalaj se. Evo idem ja. Pa odvalaj se, bre, sam. Izvoli, Džeče, brate, zvekani krušku da vidimo da li si jači od svog sledećeg protivnika. A ne za letenja, ovo je varanje. Bože, Pa skloni se, ne vide ljudi. 930. 930, ali moraš iz mesta. Dobro, To nije iz mesta, druže. dobro, znate šta? Da. Okej. Brat radi 3 sigurno. Ubre, dobar, ovo je dobar udarac. Pa bojite ovaj nego onaj trčeći. Teško. Ne, iz mesta, evo, ajde. Boga mi. Ne znam ja da udari bossa. Okej. Djelić 112, Marko Jack 900... Sad ću još i bolje da dajem. Još bolje. Ajde. Ajde, okej. Ubre. Dela, po meni se ne vide ljudi koliko je... A? Pa ne vide ljudi kad staneš u koliko vide. Da, udari pa beži. To je to. Ovo je jak udarac. To je to, po meni se Ali dela. Djelić, brate, pravilnije udara od tebe, Jack.
Ti Sila Boga ne voli. Ne, ali ti... Evo, lepo da udarim sad i da. A ne, ali ne, viš kako on stane iz mesta ovako i sad BUM! Aj, sad Znači, to. Delić, rotacija se radi, ovako udari. pa radim Pa da, rotaciju. rotaciju udari ovako Pa i ja BUM! sam smestan, A ti pa digneš sve. i nogu i sve, ne. Boli me kurac, znači. Ajde. Tako se udara iz noge. Ne, Ja udaram kako Jel hoću. dižeš na Pa boksu udari nogu? ti, bre. Jel dižeš na boksu nogu kad biješ? Ne dižeš nogu. Znači, nogi na pod i udariš. Pa dobro, evo ti ovo. Ovo je jak. Treba te, Delićo, brate. Jači je na krušci. Vidjet ćemo da li će biti u meču. Ljudi, šta kažete, na koga idu kvote? A? Hop, a pokaži cokule. Vidi nogu. Respekt. Aj, sad moram da vidimo šta ljudi kažu, šta kaže narod. Daj stolicu, čekaj, ustani, moraš ustati. Uzmi ono, vidi ovaj prošlo na pod, jebemo u majku, vidi ovo. Čekaj, stani, moram da obrišem, ovo moram da saniram lokaciju. Deliću pa opušta, ovo je vrati. Nema veze. Opa, sjebo se sad. Stani, džeče, moram da saniram ovo što si ispolivao, jebem ti, sve ti jebem. Dajte tu stolicu, vamo uzmite tu. Napravio si mi haos u kući, bre! Ljudi, ovako. Da čujem šta mislite, ko dobija u meču, Delić ili Marko Džek? Znači, Marko Džek udara krušku jače. Sad je pitanje, da li Marko Džek je jači i da li je spremniji za meč od Delića? Znači, gledaj, mi smo vlogmas i ovo jeli kako smo jeli, nisam trenirao ništa, sad se spremam. Ali moraš da mi daš ruku da nećeš da odustaneš na kraju. Evo, preko mene ovdje, ne, nemoj tako, sedi ovdje, džeče. Uzmi stolicu, sedi, aj, smiri se bre. Smiri se bre, dosta treninga bre, alo. Uzmi stolicu tamo, onu tamo, šta ti je? Uzmi to, približi stolicu, sedi tu i sad rukuj se da nećeš da ispališ meč. Ne, dajem ruku. Da ću još gore da ga userem od pečurke. Jesi siguran? 200%. Opa. Šta se kriviš, druže? Opa. Što si se zadihao od stezanja ruke? A inače, 80% ljudi glasa za Delića, brate. Neka, glasa isto. Pričaj mi da pokazujemo. I kondiciju. Aha. A da nam pogledaš koliko možeš da shadowboksuješ. Ali ne shadowboksuješ u ringu, brate. Ja imaš rukavice da vidim, da li će me liži. Ja pa imaš rukavice fokusere. Ne. Samo. Mogu još? Bravo, druga strana malo. Brat se već sprema. Već je krenuo. Bože, majka. Šta crkuješ posle 2 udarca u krušku? Već udara manje, brate, već udara manje. Udara manje, umorio se. Ali dobro, ljudi, umorio se, nemojte ga zajebavate, bre, šta? Ko je obeđao? Sjedi, Maro, znojit ćeš se, brate. Šta je znojit ćeš se, već se znojio. A evo, 3 od kod banka, ljudi, 365 kod banka, ide gas. Ko nema kondiciju? I to sa viski. Aj, sad sedi. Šta? Znaju se. Šta? Obećaj da nećeš nositi masku na sparingu. Šta sad? Ajde. Šta? Jesu se pomirili, šta je sad? Šta se mrštiš? Šta Šta je A to? gde što me gledaš tako? Ćeš obećaš Maretu? Obećaj, ajde. Moram obećavam ti da ću da ti otkinem glavu na sparingu, no hit. Nećeš nositi masku. I bez maske da ti otkinem glavu. Ajde.
Ja te možda sam se ja umorio od tvog sparinga, brate. Od shadowboxa, izvini. Loša kondicija, a? Pa, nisi još spreman, brate. Kako zere. A čekaj, evo, da nisu bile runde 4 minuta pauze, možda bi izdržao. Ladno. Evo će se boriti po istim pravilima. Vidjet ćemo, vrati, da. 30 kleka, ladno. A, čekaj, ne vidi se, a? Ovde moraš, uzmeš sa stolice. Ne, aj mi se sklanjamo. Ne, evo ovde. Evo, 30 kleka, ladno. Ajde. Hajde, brojimo. Kako ti? 2, 3, 4, 5, Pušti 6, dupe. 8, 9, 10, 11, usporoš, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ajde još test. A, brate, ali ljudi često pišu da nisu pravilni sklekovi. A? Neko nisu... Dobro je pa nema gajbi ovo, punim ti se. Da. Šta je bilo, pičke? Da mu kupiš za Jack će da vam stavi kurac i mudu u usta. Ao, brate, malo manje nego što može. Dobro, umorio se, buro, što? Kurac i muda. A šta će bude kad budem se spremao? 5 dana nisam trenirao. I još sam kod Luki silnog ispovraćao dušu, napio sam se kao... leto. Vidjet ćemo sve u narednom periodu, polako. Jel smiješ dobar mu ruke? Šta? I tako? Da. Brate, Šta? jebena priča, a? Ostaje sa 0 kg. Sa 0 A kg. jes, kurac. Pa daj da vidimo tebe, krme. Ne vređaj drugara. Da vidim sada da si mi sjebao tastaturu, da vidim da li treba mi da dođeš lovu. Ne. Ja sam tvoj brat. Da li je ovo kratki spoj? Već Već šalta sam, brate. Izudaraj malo. Da probam da je popravim. Ne diraj, sjebo si mi Ne, da tastaturu. probam da je popravim. Ne diraj, bre! Da probam da je popravim! Sedi, bre, dole, jebem ti se, sjebo si mi tastaturu, ne mogu da nastavim live zbog tebe. Idi kupi novu. Idemo. Ova je ubija. Dobro, živo je za sad. Ajde vidimo malo.